Sednica se opet održava u sali Doma kulture, uz poštovanje naravno svih protivepidemijskih mera. Jedna od prvih tačaka dnevnog reda biće postavljenje sekretara Skupštine grada Pirota, a takođe i potvrđivanje mandata novom odborniku odborničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu. Treća tačka dnevnog reda će biti usvajanje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu grada Pirota za prvih 6 meseci. Tu samo želim da kažem da je na prihodnoj strani budžet realizovan za ovih 6 meseci 43%, znači 50% bi praktično idealno bilo, a rashodi nešto manje, oko 34%. Sledeća tačka dnevnog reda je donošenje odluke o konvertovanju potraživanja udeo grada Pirota u kapitalu privrednog društva Tigar AD i Tigar obezbeđenje. Ovde lokalna samouprava poštuje preporuku i zaključke vlade da se omogući konverzija potraživanja tako da bi ova fabrika opstala, a da bi radnici ostali da rade na svojim radnim mestima. Peta tačka dnevnog reda je donošenje odluke o izradi izmene i dopuna plana generalne regulacije Pirot centar i sledeća tačka dnevnog reda se takođe donosi na detaljni plan regulacije lokaliteta Ravnište u okolini sela Ponor radi izgradnje solarnog postrojenja. Javila se firma iz Brusa koja želi da na tom potezu gradi solarnu elektranu negde u površini od 4 hektara i prva neka priča, jel tako, je plan te detaljne regulacije tog lokaliteta. Zatim imamo jednu tačku dnevnog reda, radi se o izmeni odluke o utvrđivanju posebne naknade za uređivanje javnih parking prostora. Ovo je vezano za investitore koji ukoliko žele još neko parking mesto od onoga što je planirano, onda se tu plaća određena suma i taj iznos je povećan. Sljedeća tačka dnevnog reda je isto vrlo bitna i važna, to je donošenje odluke o pokretanju postupka za realizaciju projekta javno-privatnog partnerstva, projekat se zove izgradnje postrojenja za proizvodnju toplotne energije iz biomase i njeno ugovorno isporučivanje javno-komunalnom preduzeću Gradska toplana Pirot. Puno se priča o ekologiji, o zaštiti životne sredine, o čistom vazduhu, tako da je ovo odličan projekat gde bi se praktično dosadašnja kotlarnica proširila, gde bi se izgradilo postrojenje za drvnu biomasu, gde bi praktično privatni partner uložio sredstva i onda se obavezao da ugovorno isporučuje toplotnu energiju javno-komunalnom preduzeću Gradska toplana. I ekonomski i ekološki bi to bilo veoma, veoma dobro. Svakog septembra predškolska ustanova Čika Jova Zmajina se izveštava o svom radu u prethodnoj godini i o planovima za narednu godinu, tako da je i to jedna od tačaka dnevnog reda. Zatim ćemo na ovoj sednici dopuniti odluku o mreži javnih osnovnih škola na teritoriji grada Pirota. Svi već znamo, je li tako, da se otvaraju, znači otvorit će se isturena odeljenja osnovne škole Sveti Sava u Rosovcima i Visočkoj Ražani. Na ovoj sednici takođe donosimo odluke i o pristupanju izradi lokalnog plana javna zdravlje, srednjoročnog plana lokalnog akcijnog plana javnog zdravlja za 3 godine i izrada srednjoročnog plana razvoja grada takođe za 3 godine od 2022. do 2024. godine.